prevoz je krenuo, ja sam se raspremila, znači imam još nekih sigurno sat vremena, sat i pol. Par minuta kako. Burgeland, moj zubar, lepo, priroda, ali sam se sledila. Evo me, završila sam u banci. Mogu da vam kažem da sam totalno u šoku. Devojka koja je došla u banku, koja radi u banci. Dobro jutro, evo mene u 10. bicirku. Podranila sam jutros i nisam stigla sve da snimim zato što sam jako, jako žurila. Danas mi je jedan baš onako veliki dan i bog me bit će dugačak. Ustala sam jako rano jutros, završavala sam neke obaveze, pravila sam od kozijeg mlijeka sapune, od kokosa i sve sam to kući završila, sredila sam sebe i došla sam ovde do banke, da nešto završim u banku, pošto sam nešto naručivala noćas, jutros, pa da vidim kako to ide, te transakcije, pošto prvi put ovo naručujem, kako lepo, prvi put naručujem, i posle toga odlazim do pošte, pošto jedan paket nije zaluto u pošti. Posle pošte vraćam se ponovo da pošaljem još jedan paket koji vidjet ćemo da li će stići, pošto nemam pojma zašto nije stigao ovaj, jer je bio za Italiju išao. Tako da sam malo danas u gužvi, onda posle toga idem na stanicu, idem do Beča, pa se vidimo tamo. Evo me, završila sam u banku. Znači ja, verovali ili ne, u šoku sam i ne mogu da verujem da devojka koja ima 30 godina, koja radi u banci, primljena je tu da uči. I stavili su samo jednu osobu na 100 ljudi koji su došli da plate račune, koji bankomati ne rade svi kako sa tim cvekom, kako bi ljudi prepoznali kada uplatite tamo račun, znači uopšte ne bi znali da ste platili račun ili niste platili račun. Znači strašno, pošaljete nekud pare i na kraju se pare izgube. Meni se već desilo sa dva računa. Ako neko nije obraćao pažnju, obratite. I ta devojka stoji sama tamo i ja je pitam zašto mi ne pokažete. Ona meni kaže, ne znam ja to. Pa kažem ja, kako radite ovde kao prvi dan je, ja sam došla da učim. Znači treba da stave nekoga ko će i njoj da pokaže, ona se uči na nama. Počeli su svi zadnje vreme da se svi na nama uče. I svi žele pare, i svi žele da rade, i svi žele da se nauče na nama. Znači strašno. Tako mi se desilo jednom u bolnici, da sam otišla pre jedno 15 godina, gdje su u jednom trenutku pogledala na televiziju, su tamo njih 10 učili se na meni. Neverovatno, znači ja ne mogu da verujem šta se dešava ovde. Ali preživećemo. Pitala sam, znači mogu samo da pošaljem taj uplatnicu da je plaćeno, tako da ne bi malo problema i to je to. Ja idem do pošte da vidim za taj paket koji je otišao za Italiju i da pošaljem jedan. Još da moji neki dragi ljudi probaju i da ih naravno ispoštujem, pošto stvarno nisam stigla sve moje ljude da ispoštujem sa ovim mojim proizvodima, da probaju, pošto, kažem, ja sam to počela da pravim za sebe. I sad nemamo tolike prevelike količine da bi mogli sve da ispoštujemo. Tako da odoh u poštu i posle toga sam pravac, glavna stanica ovde u Beču i idem za Burgeland. Ljudi moji, ja ne mogu da verujem koliko je ovde u Austriji neznanje i koliko ljudi stvarno nemaju pojma, ama baš ništa. Bila sam gde se kupuju vozne karte, na tom gde je bilo da se kupuju karte, stoje ogroman papir gde piše ne prodajemo karte. Ok, gde prodajete karte, dovoljne informacije. Sjećam dovoljne informacije i tražim za moj pravac gde idem, do mesta do kog idem i povratnu kartu. I kad ima bus, znači to je nešto najosnovnije, pošto prošli put me prešla.
i žena meni proda kartu u jednom pravcu, pa obriše. Pa onda obriše tu kartu i proda mi drugu za povratnu i uz to ona meni kaže peron 9. Ja odem, pošto sam imala nekih 20 minuta, odem na peron 9, uopšte nije peron 9, nego peron 11. Znači, ne verujem koliko su ljudi otišli u aut. Znači, ne verujem. Nadam se da će da mi bude bar lep dan, da završim kod zubara i da vam snimim ove predivne predele koje ćete da vidite sad, vidjet ćemo kako će to biti. Uglavnom, usput sam završila u pošti, u banci. Još jedan paket da vidim gde mi je, pošto je otišao, ne znaju kao gde je, promeni sveti da adresa nije tačna, posle toga kod da nije tačan, međutim sve je tačno 100%, ali jednostavno su ga zagubili negde, pošto su bili božićni i novogodišnji praznici. Šta još, odradila sam neke moje obaveze koje sam baš imala, tako da sam baš odlično do 12 sati odradila, znači odlično, još sada se nađem sa drugom mamom, sa njegovom ćerkicom, šta još, da, zubar, to je sve sad, evo napokon sam krenula, ja pričam sve u množini kao da nas petoro ima, ja ne znam šta je meni, ništa, odoh polako da se vozim, da skinem ovu jaknu, pošto sam se stavila napolj na peronu, jako hladno. I onda ćemo polako da uživamo. E pa evo i mene. Ja sam se raspremila, voz je krenuo i sada polako idemo put Burgenlanda. Tek smo krenuli, imamo 5-6 minuta kako se vozimo, tako da polako, ali sigurno krenuli smo za Burgenland. Krenula sam za Burgenland, ljudi moji, pričam sve o duhu, ne znam, u množini, slutim na nešto, neću ići samo više. Nadam se da će dan da mi bude odličan i da snimim ovo sve što želim da snimim, vidjet ćemo, pošto je sad malo onako hladno vreme, i što mi je najbitnije, da odradim moj jedan i po zub koji imam da odradim, vidjet ćemo šta će da mi radi. Tako da, eto, idem da posetim mog zubara. Evo me u vozu, prošla sam već pola puta, upoznala sam neku curu ovde, 21 godinu, studira u Beču i studira sport, tako da je jako zgodna, prosto nisam ni mogla da verujem, mislila sam da ima ispod 18 godina, međutim ona ima negde 21 godinu, prosto ono, neverovatno, tako da smo se malo ispričale i eto, ona ode na njenu stanicu, a ja nastavi da se vozim, imam još nekoliko stanice, mislim da ću ja brzo stignem. I ona kaže da u Beču uopšte nam ne treba ni auto, ni vozačka, imamo stvarno taj dobar gradski prevoz. Mada i da ko ima vozačku dozvolu, ne trebamo auto, jer stvarno je sve tu na dohvat ruke. Ja imam kod svoje kuće 3 gradska prevoza, što je ono odlično. Dok ovamo sve vam Beča, ona me pita kako mi se sviđa Burgenland, nikako, jer ne znam možda da se snađem, dolaze auto po mene, svi me vozaju, dovozaju, tako da je meni odlično, ali da se sad znam da se snađem, nikako ne znam, i ne znam ni koja mesta ima, ni kako geografski stoje, ništa ne znam, ali su ovako predivni predeli da mogu da snimim.
I ona mi kaže, pa zar ideš kod zubara u Burgenlandu, zar nema, zar već nije veliki, još nisam našla dobrog, moj stari, nažalost, je preminio zubar, Austrijanac koji je bio, išla sam pa nekih 4-5 godina kod njega i sada više ga nema. Nažalost, takvi dobri ljudi koji su otišli. Sada je došla jedna iz Mađarske i uopšte nisam zadovoljna sa njom, čak me je prošli put i nabola iglom gde sam napravila haos i rekla sam da neću. Posle toga sam popravila zub da jednostavno mi nije trebala injekcija, ali žena kad hoće da naplati, ona gleda da naplati, to je to. Idem da snimim još malo ove predivne predele. Napolje je još uvek led, ima led, znači još na zemlji gde ima onako rupe sa vodom, tako da ja uskoro stižem u Burgenland. Mislim, ja sam već u Burgenlandu, samo tačno na štacijom gde idem i na stanicu gde idem. Ja pola nemački, pola srpski, ne zamerite, nije da ja to hoću, nego jednostavno te reči koristimo češće ovde, iako ja pričam sve srpski, ali jednostavno ubacuju se tako neke njihove reči, da si konstantno tu i konstantno pričaš te reči i onda ih ubacuješ. Idemo da osim još malo lepe predele. Snimim ispred onog lepe bašte. Tu sam kod mog zubara, koga sam pronašla, hvala Bogu. Jest van Beča i daleko je, ali hvala Bogu da sam ga pronašla. Evo i danas sam samo stavila... Stavio mi je blombu, ali nisam trebala da uopšte primam nikakvu injekciju, zato što moglo je bez, zato što su sve moji mali, male su to fleke, nije ogromno da mora, da sad nemam pojma kakva reparatura da se radi. Dok ne stigne neki onaj nova tehnologija i mogu da dobijem novi zub, to bi jedva čekam. Pogledajte kako je nebo u Burgenlandu. Odlično je. Bila sam u bašte, završila sam u baštama sve što mi je trebalo. Pravim tu detoksikaciju i zdravu ishranu, tako da ćete, možete sve da gledate šta sam ja to tako nešto nabrala. Snimit ću vam još što bude od tih videa. Jako sam se smrzla, da vam kažem, ovde duva, kao što kaže u košu. Ko zna šta je koš, kod nas je koš tamo gde se drži kukuruz u mom kraju. Tako da ne znam kako se kaže u drugim mestima, ali ja sam se sledila, čekam da dođu po mene. Pošto iskreno vam kažem, ja se jako loše snalazim ovde u Burgenlandu, ali oni mene tako od glavne stanice vozaju, dovozaju, odvozaju, tako da sam ja, ta-na-na-na, Burgenland! Nisam vam rekla, moj zubar ima svoje konje, ovde ima dosta konja, tako da pogledajte koliko veliko parče zemlje gde možda se sazida kuća. Bože, kako je hladno. Kapa mi je ostala u autu, druga torba mi je ostala u autu, samo mi je tašna i to je to. Idem polako da se ne bi smrzla, nadam se da će uskoro da naiđu po mene jer sam se sledila. Ne znam ko će doći, mislimo da druga mama stiže po mene, ona me i do sada vozala, dovozala, sele se iz jednog u drugi stan, pa eto malo sad frka svima nama, tako da, ali kad se mora nije teško, a neće da me ostave da idem sama, to mi je baš drago. Lepo je kad neko misli na vas, kada neko pazi na vas, kada ste onako ušuškani, uljuškani, tako sam i ja ovde u Burgenlandu. Oj, sledila sam se! Ja sam skinula, ušla sam, skrenula sam
za Beč. Već je mrak. Već je mrak. Ali ja sam sve odradila. Evo. Jedan zub sam odradila. Samo je dopunio filung. A u drugom nije. Moram da skinem sve sa njega i da ga prerađujem. To danas nisu hteli. Jer je svima dosta veliki posao. Tako da, to je to. Dobila sam puno marmelade, turšije i svačega nečega. To ću danas snimiti kući kad budem stigla. Pošto sam se sledila i jako mi je hladno. I bila sam u bašti, tako da sam baš tako puna. Pa čekam da, kako se zove, da stigne samo kući. Ali treba mi, Bog me, sat i po do kuće. Dva mi treba. Sad je negde oko 5, oko 7, pola 8 sam već kući. Malo mi druže dovoljno vremena, ali ja ću da završim ovaj video danas, jer hoću da vam pokažem što sam još dobila od svega toga, ali to kući kad stignem. Sada ću hod da se raspremim, da skinem jaknu, kapu, da se malo ugrejem. Sledila sam se pola sata na stanici dok sam čekala. Što se vidimo. Evo ovako da vam pokažem što sam sve juče dobila. Dobila sam nekoliko marmeladi. Ne znam što se ovo zove, ovo je od Brombera. Pogledajte ovo kako je lepo. Ja sam već to juče probala kad sam kasno došla. I jutros, jer sam rano krenula, sada je negde 3 popodne, još nisam jela, tako da ću nešto verovatno od ovoga da probam. Ima zimnica, ima još nešto što ne znam, ima od Kirbisa, od Dulek, ali moralo bi da probam da vidim šta je koje. I šta mi je najdraže... Dobila sam ljutu papriku koju trebam da otvorim, koja je najljuća paprika koju trebam da otvorim za seme, ali prvo da je sasušim. Znači, presrećna sam, pošto ko zna da ja pravim čili kreme, tako da treba će mi... Ovo je moje sada što sam sve dobila. Tako da sam presrećna i uvek kada idem i sva što sam još nešto donela, to ću snimati u sljedećem vlogu. Tako da evo vlogić iz Burgerlanda, mama od mog druga, tetka Slavica, mi uvek svašta pošalje, znači uvek. Tako, tetka Slavice, hvala. Svi koji niste zapratili, zapratite. Ko nije zapraćivanje, ko nije stisnuo like, zvonce, zapratite i vidimo se u sljedećem live-u.